Vale. Dobrodošli u moj novi video i današnji video je drugačiji i već sam vam rekla da ću snimiti ovakav video i dosta vas mi to i tražilo, tako da mislim da je to sjajna ideja, da ne dužim da vam kažem o čemu je reč. Danas ću da vam pokažem knjige koje ja preporučujem, to je ono što preporučujem da čitate na letnjem raspustu. Smatram da naša generacija uopšte ne čita dovoljno knjiga i ukoliko ste vi neko ko ne čita knjige, možda je malo teško da počnete da čitate. Međutim, kada krenete da čitate, nećete moći da ispustite ove knjige iz ruke zato što su sve super i ja sam ih pročitala ovoga leta. Knjige ne samo da su zanimljive, nego su i korisne, one obogaćaju vaš fond reči itd. Tako da, stvarno, savjetujem vam da čitate, a ovo su mojih koliko? 6, 7 knjiga koje preporučujem. Ovako, prva knjiga koju imam da preporučim za vas jeste Amor Delirija. I ovako, kada sam završila sa čitanjem ove knjige, stvarno sam želela da uzmem i da snimim video, ali bilo je 12 sati ili pola jedan pa nisam mogla. Imala sam toliko toga da kažem o njoj i mogla bih da snimim video koji traja sat vremena samo da pričam o ovoj knjizi. Dakle, ovako, pre svega želim da vas zamolim, može li neko, molim vas, ok, ako ovaj snimak gleda 20.000 ljudi, makar 10 djevojčica da kupi ovu knjigu, zato što ja moram sa nekim da komentarišem ovo. Pitala sam sve moje drugarice, nijedna nije pročitala, a ja stvarno imam potrebu da prokomentarišem ovu knjigu sa nekim. Dakle, završila se toliko neočekivano. O čemu se radi u knjizi? Dakle, ovo je neki drugi svijet, to je drugačiji od našeg, gdje se za ljubav smatra da je bolest i to je zabranjeno. U ovoj knjizi likovi, kada napune 18 godina, trebaju da se izleče od ljubavi. Međutim, glavna junakinja Lena se zaljubljuje u Aleksa malo pre njenog tretmana, to jest toga kada bude trebala se izleči. I knjiga je tako dobra, dakle, ja sam plakala kada sam je čitala. Obično ovako ne plačem što se tiče stvarnog života, dakle neke situacije uopšte mene dotaknu, mogu tako da kažem. Ali kada su knjige, filmovi i serije u pitanju, ja stvarno svaki put plačem, tako da za ovu knjigu na kraju ja nisam mogla. Ljudi, znači evo ja ću sada krenem da plačem kako se to završilo, ne znam da vidite suze su mi jače. Okay. Ostavit ću u opisu videa link knjige i možete da uđete na njihov sajt i da pročitate ovo pozadi šta piše, da ja ne bih sada čitala zato što će video trajati mnogo dugo. I kada sam završila knjigu, vidjela sam da ima film koji se zove Delirium, tako da planiram da ga pogledam. Pretpostavljam da je knjiga bolja, ali ja. Sljedeća knjiga koju preporučujem, mislim da dosta vas zna za ovu knjigu i zna da ću je preporučiti, da sam planirala da vam preporučim u ovom videu. Knjiga je od Zoe Sagi, zove se Online devojka. Ovo je Zoana prva knjiga i uskoro će da izađe i drugi deo, ja se nadam da će ona da bude kod nas, zato što je ovo, to je prvi deo, predobar. Kao što naslov govori, radi se o online devojci, to je devojci koja se zove Penny i ona ima svoj blog. Tako bloguje o nekim stvarima u svom životu. Nakon toga ona putuje za New York sa roditeljima, tamo se zaljubljuje u dečaka koji se zove Noah. I on ima jednu tajnu, ako mogu tako reći, koju ona nije znala. I kasnije će ona da otkrije to. Ta tajna će da utiče na njen blog i dobit će dosta i pregleda i komentara, negativnih dosta. Što onako svaki bloger prođe kroz to i ja sam prolazila kroz to i skroz sam se poistovetila sa Penny. Tako da, ukoliko ste tako u tom online svijetu, verujem da jeste pošto gledate ovaj snimak, tako da, ako ste u tom online svijetu, savjetom vam pročitate ovu knjigu. Opet kažem, sve ove knjige su iz Lagune, zato što je Laguna moj omiljen izdavač što se tiče knjiga. Evo, ako sada ću da malo promenim, da ne budu više onako knjige koje se, da kažem, čitaju, nego, mislim, i ova knjiga se čita, sve knjige se čitaju, wow, koja logika. Nego ova je malo drugačija, kao što možete da vidite, nije ona kao priča, nego knjiga koja se zove Našminkana za 10 minuta. Ovo je super, na primjer, za poklon, ukoliko imate drugaricu koja vodi da se šminka ili tako nešto. Ali čak možete i kupiti sebi, zato što imaju takvi trikovi. Imate razne make-up trikove, kako da senčite kožu, kako da nanosite puder, kako da nanosite senke, rumenila. Dakle, sve što jedna devojka treba da zna o šminkanju se nalazi u ovoj knjizi. Napisao ju je onaj
šminker koji radi za njemački top model, ja mislim. Sad ću da vidim. Da, jeste. Tako da, eto, svašta ima u ovoj knjizi. Sve što jednoj devojci treba nalazi se u ovoj knjizi, pogotovo ukoliko se bavite, na primjer, YouTube-om. Ovo će da vam pomogne, dakle, sad pričam svim YouTuberima, stvarno je korisna knjiga. I, eto, ukoliko imate neku drugaricu koja voli da se šminka, preporučujem je. Link opet će biti u opisu, ukoliko vas zanima više da pročitate. Zatim, sledeće, vraćamo se na one knjige koje su, da kažem, koje se čitaju, mislim, znate šta mislim. Ova je knjiga od jedne domaće autorke, Mine Aleksić. Knjiga se zove Dnevnik jedne ključanice. Sve ove knjige su, ja mislim, strane, napisali su strani autori i junaci su iz strane zemlje, ako mogu tako da kažem, ali ovo su domaće devojčice, to jest Beograđanke, koje idu iz Ada na letovanje, prava letnja knjiga nekako. Na neki način jeste i kao i život svake druge devojke, na neki način. Twitter, face, selfie, bikini, lajkovi, komentari i tako dalje. Dakle, bile su zajedno na letovanju te tri Beograđanke i kada su se vratile, sačekali su ih ozbiljni problemi, to je posljedica onoga što su radili na letovanju. Neću ništa da vam otkrivam, tako da ukoliko neko želi da pročita ovu knjigu, da ne bi znao čemu će se raditi. Sljedeća knjiga koju imam jeste knjiga koju sam ja kupila prejedno, to ću vam kažem kad. Knjigu sam kupila 2011. godine, ali je čitam svake godine iznova i iznova. Pa sam odlučila da podijelim sa vama zato što možda neko nije pročitao ovu knjigu. Knjigu je napisala Ivana Stanković, ona je model, zapravo top model. I pisala je o manekenstvu, dakle njenu biografiju, kako je to iza, kako bi se rekla, kamera, iza pista ili tako dalje. Ukoliko vas zanima nešto vezano za modeling, savjetujem vam ovu knjigu. I evo ja da imam njen autogram zato što sam išla na potpisivanje njenih knjiga kada je bilo još 2011. Tako da, ova knjiga je jako zanimljiva i mislim da sam je čitala 4 ili 5 puta. Ukoliko niste toliko girly girl, ako bih rekla, i ukoliko vas zanima nešto ozbiljnije, stavljate vam ovu knjigu. Zove se Marko Kraljević, čovjek koji je postao legenda. Dakle, ukoliko niste neko ko voli tako romane, onako letnje knjige, stavljate vam ovu. Ova je biografija Marka Kraljevića, napisao je Marko Aleksić i zaista govori sve o njemu, o dobu u kojoj Marko Kraljević živeo, tako da zanimljiva je i onako istorijska knjiga, dakle saznaćete mnogo toga, ali nije kao knjiga iz istorije da imaju samo činjenice i da onako, kako bih rekla, dosadna delimično, nego je samo zanimljiva. Tako da, eto, savjetujem vam tu knjigu. To bi bilo sve za ovaj video i nadam se da sam vam pomogla. Nadam se da ćete kupiti neke od ovih knjiga i ukoliko jeste, obavezno mi pošaljite poruku čim pročitate. Sve knjige se mogu kupiti u Laguni i to bi bilo sve za ovaj video. Ćao!